Ljudi, evo ga mini vlog naše drugarice na rođenu, su pristale da puste NCS, tako da nema copyrighta, nema ničeg, idemo sa na rođenu. Vidim! Evo ga Milan po prvi put. Torta! Ajde, može torta! Evo torta! Torta! Evo da će torta! Znači, imamo sreće! Stavimo u donju vreme! Imamo vreme, imamo, ima šansu u našim životima. Evo to. Evo nas, bila je torta, evo da pokažemo tortu. Torta, evo je možda si uzme. Može. Ovo smrdi zbog dima. Oh my god! Ovo je super! Evo, vi ste na YouTube-u i sve smo čašta. I tako, rođendan je dobar, točno je super, je rođendan. Sve je super, torta! I tako, torta pa pizza! Sve. Evo do, ovdje je moj drug Peć, koji me nikad neće iznajbati. Da. Ja, kupite, da, ljudi, kupit ćemo novu kamericu. Da, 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 ali kupit ćemo novu. Nećemo njegov, on je peš koristiti. I tako, ljudi, završit ćemo klip i vidimo se u nekom, dođi ovdje. Znam, dođi ovdje. Ciao! Yeah. Yeah.